staniš. To taj bolje. Da, e, to je. Sad je pobio troje ljudi, pa čitar. Kod mene blizu. Čitar. Pazi, on će te pucati, on je čitar. Evo, sad je ubio ovog mog što igram sa njim, Travelin. Brate, leti. Da. Ja sam ga malo preubio jedva, brate, meni. Jedva sam ga ubio. Trčao sam za njim da bi ga ubio, jebote. A znači mora opet da menjamo server. Da. Ej, jebem ti sreću. Ti ne možeš da mu napraviš damage nikak. Ne, evo. Tome se evo kaže. Evo ti, ja sam pored tebe, nema nje. Thank you for video, call me Punisher. Ne može gubit, da. Vidi ovo. Op, bravo. Evo, ubio sam ga, bravo, stari. Evo me, Nemanja.